Razumeš? A tebra onda izračunaš nedelju dana te košta 70 eura, a tebra moja keva sa 70 eura gura mesecom. I onda kažeš, čekaj brate, ono, jajerski od mene ovo što radim, je li tako? A plus, na celu priču, interventne suda po gradu, non stop neke pocepane pakle, non stop neke rizle, non stop neko, ono, neki krajcevi cigara. Brate, meni sve to tako postalo u jednom momentu, ono, prljavo, razumeš? Ovaj, neki likovi što valjaju vutru, ponašaju se ko Escobar, ono, za 300 dinara, razumeš, i tako, mislim, za vutru, ono, za pola paketa, za 500 dinara. Jeste nervirali ti likove za... A, brate, neću pričam o tome, ali hoću da kažem, znaš, sve mi se to onako skupilo na jednu gomilu i onda rekao sam, ej, Burazeru, ono, imao si hit pre 3 godine, državni hit, slušali su te ministri, ono, i premijer, brate, pokojni, i svi su ti znali pesmu, razumeš, ono, cela država i svetska dijaspora, i sad ti, brate, se bakćeš sa nekim mentolima tu po ulici, razumeš, koji, brate, te ponižavaju, a ti si za njih multimilioner, samo što nisi, ono, pokazao. I onda sam rekao, čekaj, brate, ako sam jednom to uradio, mogu opet to da uradim. I onda sam seo, brate, skotsko rime, uradio album, brate, Minli. Izašao je album, brate, i opet je postalo sve to hit. Odlično je prošao. I počeo sam da radim, brate, nastupe, razumeš, i počeo sam da zarađujem pare od muzike. I, brate, stekao i mnoga nova poznanstva i sponzore za sledeći album Hip-Hopium 2 i, brate, izdao za City Records sledeći album i, brate... Vratio si se u... I tebra, ono, počeo nastupam po Švajcarskoj, ovamo, namo, garderoba, ono, razumeš, sve, brate, nekako počelo da sija, razumeš. Vratit ćemo se na drugi album, samo moram, šta si posavetao na kraju ovog momka što ti je poslao poruku? Pa ispričao sam ovo što sam sad vama, razumeš, a još jedna stvar koja je tu najbitnija, jedno pitanje koje bi svi klinci trebali da imaju ispred sebe je to da, ono, mislim, poznato je da danas i sa 10 godina počinju klinci da duvaju, brate, vutru. Znači, ono, tolerancija se mnogo spustila. I sada ti konzumiraš tu vutru do, na primjer, ne prekidaš da duvaš. A i što bi prestao da duvaš kad, brate, ova država ovakva kakva je? Što ne bi bio, brate, naduvan ceo dan? Mislim, ja bi se i sad naduvao, brate, ali ne mogu da dozvolim sebi taj luksuz. Ali što ne bi bio naduvan i slušao muziku i, ono, bio s ribom i bleo s ortacima? Nego... postavlja se treće pitanje. Ako ti duvaš, znači od 12. 13. godine i duvaš do 24. 5. godine neprekidno, ti si, znači, lik koji nije upoznao sebe nikad. Jer ti si ušao u pubertet, ono, sa 12-13 godina, to je ono stanje gde se tražiš, brate, i kao trebaš da se pomeraš, da postaješ neko, da se prepoznaješ, a ti si u vakumu na toj istoj polaznoj tačci, razumeš, i, brate, i onda sam postavio sebi pitanje, čekaj, brate, pa ja ne znam, nikad nisam upoznao sebe, brate, svoje kapacitete, dokle mogu da odem, brate, šta bi bilo kad bi bilo, ono, razumeš, ono? Apsolutno razumem, da. Brate, kao, pa postoji još nešto na ovom svetu, sem vutre i blejanja, brate, ono, znaš, kao, ljudi se bave i sportom, je. Da, verujem ili ne, da. Pa ne, majke mi, znaš, ono, ne samo sportom, ono, postoji milion zanimanja, je.
I onda, ono, to mi je još jedan od čvrstih, ono, razloga bio da prestaneš. Presečem. A je to neka vrsta bežanja, Džus, od sebe, ono, kao nećeš da se suočiš sa svom pomerom? Brate, nije to bežanje od sebe, bežanje od sebe, to duvanje jebate, konstantno, ono, jer, ono, si bio ti do 13. godine i sve ovo, u stvari, nisi ti, nego i Vutra. I onda kad staneš, onda nastavljaš ti, ono... Ponovo, da. Ne kažem ja, Vutra je jako inspirativna. Pazi. Čekaj, polako sad da vidimo, je li inspirativna ili nije? Jeste, brate. Korisna je za mnoge stvari, ali za mnogo više nije. Razumeš, ono... Mislim, znaš, ono... Otvarala je kreativnost, ono... Repovao sam freestyle po 3 sata, ovo, ono... Brate, to ti ono ko tasmanijski đavo i gde bi, brate, otišao, razumeš, ono. A je li stvarno, zbog mlađe publike koja nas prati, je li ostavlja trava utice posle neki na čoveka u smislu da sporije razmišlja, da je onako tromi, da... Cvrda, pretvorio se ceo intervju, ono... A ne, kad smo već započeli, što da ne, idemo, evo, još to pitanje... Nisam išao nikad u Drajzerove i to, tako da... A je li misliš, recimo, da sporije razmišljaš nego što bi, da nisi duvao, recimo? Pa zavisi u kojim, ovaj... sferama, ono, znači, evo, jedan primjer, ono, tad kad je to Keškulica bilo, ono, top, došao mi je jedan baja, brate, koji drži jaku firmu i rekao je, brate, hoću da ti finansiram, ono, Spot 2, imao je ozbiljnu lovu, dao mi vizit karticu, nije, bilo je mobilnih u stvari, nego kao nisam imao kredit. Dobro. I, brate, prošlo je, ne znam, 3 meseca otprilike, i ja kao, setio si. Ja ga zovem i on kaže, brate, zatvorio sam firmu, kao ispa problem ovo, ono, i ja rekao, brate, ono, mogu sam da imam spot, razumeš, i tako dalje, ono, zaboravljaš mnoge stvari, odlažeš, stavljaš u stranu kao ma opušteno, kao neće to nigde, kao. A u stvari, brate, ono, u vakumu si, ono, u lopti, brate, razumeš, samo se okrećeš, ono. Nema smisla. Postoje ljudi koji mogu da dunu tako jednom mesečno, jednom nedeljno, ono, subotom, kao, to je do jaja, ja nikad to nisam mogu, brate. Ja... Ti dok ne obrneš igricu, ne ulaziš. Kako sad iglicu? Bilo kako. Igricu ili iglicu, šta si rekao? Igricu. Nisi valjda iglicu. Ja te čuo iglicu, brate, rekao, šta je? Dobro, nećemo više oduvanje. Ne, nema više. Ovo je, mislim da je dobro što smo... Izduvali smo. Izduvali smo ovu temu. Pomenuo si vojsku. Kako ti je bilo u vojsci? Pa, brate, ono, jako korisno iskustvo, znaš. U kom smislu? Pa, u smislu da ta vojska nije ukinuta, razumeš, ovi klinci današnji, ono, bi imali 2 grama poštovanja i nekih disciplinskih navika i mera u svom profilu. Jednostavno, dobra je, brate, ta vojska bila iz razloga što dolaziš među mnogo ljudi koji ti nisu ni prijatelji, ni ortaci, znači nepoznati, i gde ono, trebaš da zauzmeš svoje neko mesto, razumeš, ono, da bi ga zadržao do kraja, razumeš. Ja sam se ono, odlično snašao u svim pravcima. S tim što su, mislim, bio sam u Beloj crkvi u kasarni koja, za koju važi ono kao neko ide u vojsku, neko u Belu crkvu, razumeš, ono, pošto je tamo vojna autojedinica i kao to je kao laganica, znaš. Ali meni nije bila zato što bukvalno 2 meseca pre odlaska u vojsku mi je izašao taj hit. Bio sam u svim novinama na TV-u non-stop i onda su ovi činovi imali ozbiljan kompleks od mene, kao i vojnici, razumeš, mnogi. I onda, znaš, pogotovo ih ono iritiralo to što sam iz Beograda i pritom sam došao sa Tarzankom, ono, u kasarnu na povečer je, vrate, naš, zgranuli su se, ono, a došao sam 7. juna, zato što je bio koncert Public Enemy-a i bili smo predgrupa na koncertu.
i kao izašli su mi u susret ovaj, da dođem tada. Tako da mi je tu propao ceo hype albuma i ogromna zarada koju sam stvarno tada mogao da ostvarim, baš onako žešće. A nisi mogao da odložiš vojsku nekako? Odložio sam je, već bio za 6 mjeseci i tad je, jebi ga, ono, nisam mogao. Pitao sam ih, ja sam rekao, ja hoću da idem u vojsku i ne bežim od toga. Rekao samo, ljudi, ono, napravio sam posao koji sam želeo ceo život, jer ono, možete izađeti u susret, ne može. Ja rekao, dobro, brate, šta sad, ono, razumiješ? I čekaj, kako su oficiri ti i tvoje kolege, kako su imali... A nije, ja sam napravio egzibiciju, ono, posle zakletve na prvom, ono, vikendu sam snimio pesmu u kojoj sam ubacio imena i prezimena svih činova koji su nadležni u toj kasarni. I ono, sećam se, ovaj Jan Kalinović nije mogao da dođe, brate, do kancelarije. Znači, svako jutro su mu pevali ono, hej, mister Kalina, Kalina banana. Ono, njega pojao neki blam, ono, pretio mi, zvao me u kancelariju, kao naći ću tu u Beogradu, ovo, ono. Ja rekao, pa dobro, brate, nađi me. Umiranje od smeha. Onda, brate, puštali su sve žive na svake druge nedelje su imali vikend, ono, za gajbu. Mene nisu puštali 7 nedelja. I 7. nedelje, kao Ivanoviću, ideš kući, ja kažem, neću da idem kući. I oni kao, idi kao psihijatra, kao, znaš, kao lud sam, kao. Brate, nisam lud, nego ono, trpate me, razumeš, 7 nedelja mi dajete da idem kući, a svi idu kući, svi. Zamisli, brate, likovi bili već po 3 puta, jebote, ja nisam ni jednom. Znaš, pukneš s mozgom i onda pukneš, kažeš, ono, jebi se, brate, neću da idem kući. To je taj inat koji si pominjao, da, kod tebe. Ma da, ali ja sam, ovaj, ja sam stvarno dobro uklopio i ostao sam ovaj, do kraja vojnog roka u toj kasarni, nisam imao ono prekomande, ostao sam za instruktora vožnje. Naučio sam, brate, ono, mnoge ljude da voze dajc, brate, i bilo mi je baš dobro, ono. Koliko je trajala tad vojska? Pa tad je bilo, ono, 9,5 mjeseci, ono. Ono kao trudno, ono, tad je Tadić, ono... Bio ministar odbrane. Tad je, da, morali smo, idemo, glasamo za njega. I glasili smo ono da nam skrate vojni rok, razumeš, sa 12 ono na 9,5. A u kakvom je stanju, recimo, vojska bila sad kad pogledaš s ove distance tad kad si ti služio vojni rok? Šta misliš? Otkud ja znam? Kakva je bila disciplina ovako, koliko su ljudi bili ozbiljni? Te bra, ne znam jer sam bio naduvan po ceo dan, bra. E onda je jasno kakva je. To je bilo 2003. Evo te, da. Bolelo na sudu. Jel imaš neku sliku možda u uniformi, da objavim ovdje internet? Imam, brate, ono. Moraš nam dati to da... Osleću ti. Na Viber. Na Viber, dobro. Dobro, završavaš sa vojskom, odlaziš. Sam tužan, rekao si, pošto si je zavolio među... Znate, koliko traje ova emisija? Traje dugo, polako, ovo je početak. Ovaj, izlazi album 2006. godine, Brate Mili. Da, i tu ovaj, mi vraćamo sve ono što je zavučeno po ormarima od 90-ih. Izbacujemo svu tu prljavštinu nazad, ono, i... Tu se ono svi koče, ono izbunjuju, jer svi ti likovi tipa 70, ono 4, 5, 6, 7, 8, 9, 80, 81, 2, 3, malo 82, da kažemo da je deadline, svi su ono sad kao nešto šljakaju kao klinci, neka odelca, neko ono sakrivanje, a brate da kažeš otvori album iz srednje škole, ono tebra, ne brate, ono, znaš, ono, metalni kajš, ono, uvučen do ovde, pa čekaj brate, koji si ti Tarzan bio, razumeš, a koji si ti sada tamo neki komercijalista ili neki ono lik koji odlučuje da će neko nešto. I tako. I onda, znaš, bili smo u fazonu, brate, nemoj se foliramo, nemoj da se lažemo. Kao, brate, reci ko si, ono, razumeš? I, ovaj, i to je sad, ljudi su navikli na dance muziku, mislim da je to ovaj, odraz dance muzike i sad odjednom to sve prebacujemo u hip-hop, u rap.
I šešamo tarzanke, ono, odjednom i, brate, izvlačimo neke patike, neke metalne kajševe, pedžere, brate, uvlačimo se i ono, svi se zgranjavaju, razumeš? Šok, ono, da. Dizeli u transu, žezonke, brate, ono, šiške, ono, ćela pozadi majmunka. Ljudi, ono, kao, brate, kao, jebote, ovo je kao bio hip-hopium, kao prošle godine, kao šta je ovo, jel ovo se drogira, ovo je guta eksere, kao, brate, kao, koji seljaci, koji šabani, jer sad došla ta nova generacija koja to nije ni videla, oni sad to prvi put vidi, kao, brate, kao,